Danijel Ajetović i Igor Knežević. Danijel iz Beograda, Igor iz Žablja. Kreće Danijel, Bele Ruže, Šaban Bajramović u timu kod Miligrama. Pored mene, dobro poznata ekipa koja navija za Danijela, tata i drugar. Već su postali ovde tradicionalni gosti u sobi emocija. Nežne ruže, bele ruže, cvetale su na prozoru. Slučajno sam tuda prošao, razboleh se kad bih vidio. Ne prolazim više tuda, Sveta Julija ne pita. Stalno sanjam ja o njima, bolje da ih vidio nisam. I bolje da ih vidio nisam. Šmekinski on to radi, kao tata nekada. Dobar je, Mališ. Neka, rodilo. Tužna zvona danas zvone, udaje se moja draga. Liče iz oka njena, vasti koja su zavrela. Ne prolazim više tuda, Sveta Julija ne pita. Stalno sanjam ja o njima, bolje da ih vidio nisam. Bolje da ih vidio nisam. Hvala Danijele. Iz Beograda odlazimo za Žabalj. Igor Knežević počeo još kao dete. Nije baš bio mali kao njegova deca sada. Malo je bio stariji. Pored mene Igorova supruga i sestra. Je li tako? I ne može paziti, ne padne to na glavu. Njen oprošta je Ljuba Aldičić, prva pesma koja nam donosi Igor, on je u timu kod Snežane, tako? Đurišić. Isto jedna pesma koja je onako zahtevna, ali kažem, Igor je davnih godina krenuo ono, u takmičenja. Minuje sve, opet zima je, poslednji put gledam u noć. Ko nekad mi ljubi se par, uspomene ubiše me. Vodite me, uzmite mi sve, ali jedno ne. Jedna je bol, jedan je Bog, jedna tu u srcu mom. Sve rane žive, noći bez sna, sve moje su, sve od Boga. Ko smrtnik svoj, poslednji dan, još čekam ja njeno proštaj. Ko smrtnik svoj, poslednji dan, još čekam ja njeno proštaj. Hvala Igore. Za sada, pošto je prvih pesama, po jedan glas dodeljen. Marije za broj 1, Viki za broj 2. Sada je Kruška u pitanju, je li tako? Miligram i Alena Demović. Evo ima godina, kako Bog me ne gleda. U grudima rupa crnja, kroz nju duša uvela. Ej, meseče, ti si prorok, gde je sada ko to?
imam ja. I lele što se ne ubih, lele što se ne ubih, ispod one kruške ih. Lele što se ne ubih, tamo gde si pala ti, na tuđe grudi buške ih. Lele samo mi je to, lele samo mi je to, vaza na pameti. Lele da si moja ti, lele pa da ne kani nikada umreti. Nebo se otvorilo i tebi se poklonilo, poklonilo. Kleli se na ljubav večnu, srce je treperilo i tebi se... Ajde! Ajde, ajde! To se znakom ljubilo. I lele želi mandarik, lele želi mandarik, želi avereske ih. Lele želi mandarik, lele želi mandarik, želi peromeske ih. Lele želi mandarik, lele želi mandarik, želi avereske ih. Lele želi mandarik, lele želi mandarik, želi peromeske. Aha, još dva glasa. Viki, Bosanac, miligram oduševljen, kao da je prvi put čuo pesmu. A on je pravio. Evo ga Igor Knežević. Pesma Zvonka Demirovića, Bar Bijav. Rekoše mi da znači to velika svadba. Da. Jel' tako? Velika svadba bila, tu su deca. Tu su. Biće još? Pa ne znam. A dobro. Alo mange majšo žodive, ženi džama marežave. Aplauz na otvorenoj sceni, Bosanac i Marija odma kaže, pogodio sve, ono, tačno, kao na poslednjem času, bez prepisivanja, direktno u glavu. Pričaju oni to sad sve, o njemu, šta, ko, kako, ovaj dva to. Našo žaternja bojrja, ona je bari pefrdena. Sarema je našo žaternja bojrja, ona je bari pefrdena. Kelela, kelela, mišo žibori. Opa, idemo na 4-4, inflacija glasova. Napeto, ko pred novu godinu? Aman, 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 ola me mangala. Barobijam, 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 meda kakera. Bravo! Bravo, da vidimo. Ma nisi mi ponovio. Svi smo uživali, videli ste, a pevali su. Danijela Jetović iz Beograda, Milijev predstavnik u duelu. Igor Knežević, Žabalj, čestitamo, dobroveće i tebi. Dakle, i Snežana i Mili ponosni sa velikim razlogom. Boga mi jesmo. Da. Obojica ste bili savršeni. I obojica idu dalje, je li tako? Da, da. Tako je, na mome. Hvala puno svima, hvala. Jao, što ima male dece u ovom backstage-u. Bilo i malo pre, nego nisam, zakasnio sam. Dajte mi ovaj backstage, da vidimo. Evo, tu smo. Tu su deca, velika i mala. Čekaj, podignite i ovu curicu, jel možete da je podignite? Pa evo, ja ne mogu, može sestra. Da, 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 da. Dakle, tu je Igorova supruga sa decom, Igorova sestra, kao i Danijelov tata i Danijelov drugar. Da, eto. Da, da. Ja pitam, će biti još dece, kaže, ona ne znam. Pa
Ja ću još jednom da ponovim da se Igor takmičio u sezoni 2010-11 sa 12 godina. I pravo znači da je njima vreme još malo. Vidi, da. Sedeć ću ovde sve dok ova Igore tvoja deca ne porastu i ne prijavi se za Zvezdu. Pa živ nam bio Sašo, toliko. Dobro. Vidi da ste pevali dobro, pevali ste ekstra, stvarno ste nas i zabavili, a i bili ste super. A mene interesuje, recimo, da je bilo preglasavanje. Ja imam da kažem nešto. Ajde. Evo ovako. Kandidat broj 1, koji se zove Daniel, znaš da si mi strava. I u prethodnom krugu si je razvalio. Isto tako je kandidat broj 2, Igor Knežević, u prethodnom krugu razvalio. E sad ovde se desio jedna mala promjenica, mi se desila. I moj opis, na primjer, Daniela Jetović mi je onako mangup, koji zna da peva. A Igor mi je... Koliko ti je? A Igor mi je... Ali i malo seksi nekako. Ovo i njegovi muvići i ovo sve šta radi. To su vići, da? Muvići, ovo što kako džuska. I sad bile samo... Ovde je bilo polemike između Violete i mene. Da li je... Ja ću to da iznesem. Evo, čekamo snimak da se emisija emituje. A nemoj ništa kažeš. Čekaj. Dajem prednost kandidatu broj... Čekaj, ti ne znaš ovde šta je. Ajde, recimo. Pa to Mili i Snežana, pre nek što su izašli, raspravili su ko je bolji. Mili kaže, šta? Ma moj bolji... Snežana kaže, moj bolji pevač. I sad, oni su se toliko raspravljali da je meni sad interesantno šta vi kažete. Ja kažem da je u ovom duelu, meni i po mojemu, bolji bio kandidat broj 2. Dobro. Neka si rekla. Šta kaže Ana Bekuta? Pa isto bih rekla, da. Isto dvojka? Da, dvojka. Šta kaže Violeta? Po meni je u ovom duelu bio bolji kandidat broj 1. Hvala ti. A, ovo je interesantno, ovo je dobro, ovo mi se sviđa. Svetlana, šta kažeš ti? Ja sam... Čekaj. Ja da čekam da čujem emisiju, ali Marija, ja imamo totalno dijametralno različito. Dobro, nema veze, da čujem šta kaže Svetlana. Ovde je ovo interesantno i za gledaoce da čuju kome dajete prednost, recimo. Pa ja dvojici. Dvojici, 3-1, šta kaže Đole? Đole. Ajde, brate, prešli. Moram da obrazloži. Ne, kažeš, po meni, recimo, meni se više sviđa kandidat 1 ili 2. Eto, to kaže. Ajde. Zbog mangupluka. Ma zbog pevanja, bre, celo... Zbog mangupluka dajem prednost kandidatu broj 1. Broj 1. Kandidat broj 2 je bolji pevač, ali ja njemu zbog mangupluka dajem. I šta kaže Boske? Ma naravno, dvojka. Dvojka. Možemo da preformulišemo malo to tvoje pitanje? Može. Sad samo idite redom, odmah recite 1-2. Ajde. Šta mislite ko će i ko ima veći potencijal da bude zvezda? Znači, ono što mi tražimo. Da pravi veći posao. Da, bude zvezda. Znate, vi najbolje znate šta to znači. Bosanac? Dvojka. Šta kažeš, ti dvojka. Bosanac? Ja mislim da je jedinica tu... Jedan? Dobro. Marija? To je ono što sam ja rekla u prethodnom krugu, da je u tom smislu... Jedan ili dva? Da je u tom smislu na kecu. Jedan. Znači, ceca? Ceca? Dvojka. Kec. Kec. Aha, 3-1. Šta kažeš, Đole? E, tu kažem dvojka. Mangupluk. A tu kažeš dvojka. 3-2. Da će dvojka biti veća zvezda od dvojka. Nedjeno, reci. Ali to je obrnuto nego što si rekao. Taj mangupi... Pa čuti, pusti ti pričaju. Pa ne moraš, nisam ja obrazlaka. 3-2, 3-2. I šta kaže Viki? Ko misliš da će, ko bi sad da se pojavi, na primjer, napravio... Dvojka. Ko je Mile Bas? 3-3, dobro. Imam obrazloženje zašto. Ali on više pleše. I ja odlučujem. Pošto je 3-3, ja kažem da će obojica biti zvezde. E, ljudi, oni su do te mere različiti. Da je jako teško, šalim se. Jako je teško, kandidat broj 1 ima harizmu, ima ponašanje. Ovaj mali kad pusti glas, mislim, padaju ono lusteri. Tako da, komentarisati to na takav način, ko će biti veći ili ne, je nezahvalno. To je do Boga. Mi ovdje ocenjujemo potencijal. Razumem. Jer, naime, ako ništa drugo, mi smo vodeća država po tome gde su i tekako plaćeni pevači koji nemaju pojma, prema tome vas dvojica ste miljama udaljeni od tih koji to što jesu. To je to, nema potrebe više. Pričamo nego da mi kažemo... Čekaj, pa ovo je važno. Ovo je važno. Pucaj, ajde. Preko sutra
u ponedeljak, 5. juna, dolazimo gde? U Skoplje, u Sitel televiziju i prvi put u Sitel televiziji radit ćemo audiciju kad je u pitanju Makedonija. 6. smo u Beogradu, evo na ovoj velikoj sceni. Svi koji dođete, ovde ćete se pojaviti gde i ovi kandidati pevaju. 7. smo u Novom Sadu, na Spensu. I 8. u Nišu, televizija Belami. Pozdravljamo našeg druga Vitka, vlasnika Belami televizije. Eto, to je to. Hvala lepo, momci, fenomenalni. Doviđenja, laku noć. Vidimo se u četvrtfinalu.